Ovde smo, gospodine načelniče, u ulici Hajduk Veljka. Nastavljaju se radovi, ovo očigledno da je zahtevan posao ovde, s obzirom na frekvenciju saobraćaja, pa evo da čujemo više detalja o svim radovima ovde. Ja hoću i vama i građanima da kažem dve stvari, a to je da smo svesni problema koji grad ima, je da ih rešavamo permanentno i da sva obećanja koje smo izrekli u predstavnoj kampanji i u predstavnom radu ispunjamo. Dakle, svesni smo da je ovde imao bilo dosta problema u pešačkoj komunikaciji pre svega, s obzirom da veliki broj ljudi gravitira ka ovom naselju i da se pešačka komunikacija povećava u danima kada se vrše obeležavanje na našim grobljima, tu je i Staro i Novo Pazarsko groblje. I rešili smo da rešimo problem trotoara, kao što vidite uveliko se radi. Uloženo je negde oko 20 miliona dinara, s obzirom da je zamenjena i obnovljena i izrađena nova javna rasveta od Konaka, restorana Konak do negde reke Rogoz, i bit će uređeni trotoari sa obe strane. Pored toga, u blizini ovog dela gde se sada nalazimo, grade se dve nove kuće za romske porodice koje su u popularnoj raskrsnici Čerga u nekim neplanskim objektima. To ćemo da srušimo i proširit ćemo ovu raskrsnicu. Nadam se da ćemo konačno izgraditi dobar kružni tok kao što planiramo. Ovih dana se asfaltiraju još dve ulice u ovom naselju Rogoz, Balkanska i Solunska. Dakle, ponavljam, sve ono što smo planirali, sve što smo obećali, izvršit ćemo i mislim da ljudi treba da imaju poverenje u našu reč i dalje.